Moram ja kažem ga prošla koša. Da, ne, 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 dobro mu je. Milane, vidi ovako. To je bilo za Uskrs ovdje, ja sam popila, stvarno, ja sam u zadnjih par dana... Divna priča za Vaskrs. Da, ja sam dala, samo sekundu. Ništa, nažuljali smo se malo, ali dobro, nije to strašno. Ovaj, Milane, saslušaj što hoćeš kažem. Pa da, ja sam, znaš kako, sada sam u ovih zadnjih par dana ja malo više nagrizla što se Marka tiče. Više ljudi da čujemo ove akademske građane. Nikako ne popuštam, non stop idem za njim. Nekako dosadno mi je. Smorila sam se i onda ne znam šta ću, pa malo više tu pritiska Marka, ali slažem se sa Markom da treba malo da ga pustim. Do koša da ovaj... E, Milane, je li ovo bio smješan klip ili je... Ali vidi, Milane, kako je došlo do toga i šta se desilo i kako si osjetio te probleme? Pa ja sam popila, ja kad popijem, to je to! Tam je neko rekao da će me taj sad tuđa u košu. Ne, ne, mi ćemo za njih. Uglavnom, ovo se sve stabilizovalo. Da, Milane, mi nemamo probleme, nikad bolje. Jeste imali post toga seks? Ma, jok, nismo. Jesmo čak i, kažu da jesu, ej, ne znam. Ma, ne sećam se da jesu. Ovako si mi jako zanimljiv. Šta kažeš? Jako si zanimljiv. Ja volim ovako da te slušam. Mislim, ne o kožici, naravno. Ne, vidi, ne. A dobro, ja nisam znao. Neko kada to i zapalio. Znaš kako, Milane, nisam znao da... Opužio čovjek. Nisam znao da me kamera oko baš zoomirala i snimala. Pa ja sam ti rekla, nemoj da pričaš o kožici. Dobro, zajebo se ja. Ali hoću da kažem, Milane. Svi joj kako sam malo, kako fučka. Nego čekaj da te ja pitam, jer sve u redu sad. Propuštili ste ti, Dejan i Bebica. Ali ja ću kad izađ Ja kad popijem, ovo je klasika, ja kad popijem, to je mala postaja vatra i sad mi... Milane, Milane! Spravila, ali dobro, za sad ništa. Stanem ovdje. Milane! Kako se desilo to što se desilo, mene to zanima. Možda napušiš reality onda. Ma, pretjerali. Milane, e, hoću da kažem, ona inače u zadnje vrijeme, stvarno, evo, moram da kažem, jedno 10 dana smo top. Ja ne znam, jesu li to primijetili ljudi, i sebi sam top, i njoj, ja mislim da sam na top. Hoću da kažem, ima jedini taj nedostatak, malo je previše posesi, malo je pretjerano ljubomora, ja ne znam ti ni ja šta, želi stalno da me prati u stopu, u svakom koraku, gdje god sam ja. Ono, i to je jedino što mora malo da nauči, da balansira to, ono, kad sam s nekim, da me malo pusti pa da dođe, pa eto, ali, Milane, vidim da me Milane ne sluša, skontat ću ona to s vremenom, tako da eto, ja sam to dobro objasnio. Jako ste zanimljivi bili, mislim, ovo na stranu o čemu pričate. Pa Milane! Idemo dalje, gledamo sljedeći klip. Šta ćemo lupaju ovdje jaja u glavu, pomožemo i mi.